Ja sam pristojan čovjek, pa ću vam čestitati. Naravno, prvo su moji sportski prijatelji veliki, da ne govorim da. I strukture u gradu od Vasića, Milana Jovanovića. To su prijatelji, utakmica je bila odlična. Izvukli ste se. Odlična jeste i imali smo ove četvrta utakmica u 5 dana, to ne znam to da znate. To je vaša stvar. I imali smo koronu jako nezgodno, ovo je dobra ekipa koja se bori za opstanak. U sportu je najteže igrati s ekipama kod kuće koji se malte ne dave, kojima je svaka potrebna pobjeda da prežive. Ja sam sigurno će Pirot u drugom delu da pobedi puno utakmice i da ostane u ligi. Dobro, ali vi ste dobar trener. Ajmo da spustimo to, ostavite i koronu i da smo mi na dnu tabele i tako dalje. Mi smo večeras u većem delu utakmice bili u vojstvu. Vi ste velika ekipa za nas. Ali nemoj da zaboravite, napravio se velika predstava u javnosti. Ovo je mlađa ekipa mnogo od bilo koje. Ovo su igrači 23 godine. Ali to su vaše godine. Stvari. Naravno. Vi imate 4 Amerikanca. Pa šta onda? Vi imate skupa ekipa. Pa šta onda? Došli ste pre dva dana. Ko kaže skupa ekipa? Skupa ekipa? Pa to ste vi rekli. Ja sam rekao. To je pa, znači to nije tačno. Samo polako, ajmo razgovaramo. Pa naravno, kad vi razgovarate, ja razgovaram. I da, normalno. Sigurno. Vi ste došli pre dva dana, imate mogućnosti. Pa šta, smo došli pre dva dana? Imate, tako je. Pa imamo prijatelje koji su nam dali gostoprimstvo, to loše. To je tako. Dobro, nije bitno, ali šta je to? Šta hoću od vas? Da kažete da je Pirot zaslužio večeras da dobije utakmicu. Jel možete to da kažete? To nije sportski. Kako nije sportski? Zato što je ogledalo uvek teren i semafor. Semafor vidite i to je jedino ogledalo. Znači nije to korekt. Pirot su moji prijatelji, ili su fenomenalno. Ostavite prijatelja, ajmo sport. A šta hoćeš da kažete? Da kažem da treba Pirot da dobije utakmicu. Da je Pirot trebao da dobije utakmicu. A nije tačno. Jel tako? Nije tačno. Eto, to je to. Svaka čast. Ali puno sreće. Ali mi je drago zbog prijatelja vašeg u Pirotu.